15. maja održana je jedna velika globalna kampanja pod nazivom Food Revolution Day. Eto, vidimo da su u nju bile uključene mnoge popularne face, tako da kažemo, a sve pod okriljem Jamie Olivera. Nama nije uspjelo da Jamie-a dovedemo u studiju, ali nam je uspjelo da dovedemo... Još ne. Još ne, još uvek. Ali zato naša drugarica Danijela Grozdanić i Škola stranih jezika Lingo su također na svoj način obeležili ovu globalnu kampanju, uključili se u nju. Danijela, da čujemo kako. A pre svega dobro jutro, dobro jutro tebi, dobro jutro celom studiju, dobro jutro vas, celom auditorijumu Stare Pazove i opštine i tako dalje. Pa jeste, mi smo se, ja se izvinjavam i zbog mog glasa unapred, mi smo se uključili, dakle, u ovu kampanju, pošto Jamie Oliver već nekoliko godina gleda da obeleži taj Food Revolution Day, koji je uvek, znači, dan revolucije u ishrani, da prevedem, koji se obeležava uvek u maju, otprilike. I to već godinama uspeva da radi kako treba. I mi smo dakle odlučili da se uključimo u sve to. E sad, ja kao profesor engleskog ne bi ovde sad pričala o engleskom jeziku, nego bi o nečem ipak malo ozbiljnijem pričala, jer dakle ishrana, prehrana je jako važna dakle u našim životima i to je nešto što se vrlo često prenebregava i izbegava se uopšte razmišljanje o tome. S obzirom da su naši klinci veoma slatki, smatram da treba da znaju neke osnovne stvari o ishrani i da ta znanja dobiju iz najrazličitijih izvora. Tako da sam ja odlučila dakle da im održim jedno predavanjce, mada ja ne volim izraz predavanje kada pričam o svom radu, to nikada nije predavanje, tu je uvijek neka interakcija između mene i mojih polaznika, bez obzira da li su mali, da li su veliki, svejedno. I mi smo nekako povezali ono što oni znaju, to je ja sam uzela najmlađi uzrast, dečice, i oni recimo već znaju boje i onda smo povezali boje voća i povrća sa dakle vitaminima i tako dalje, znači to je vrlo dobro prošlo, mislim ono klinci su kuvali sa svojim roditeljima uz pomoć svojih roditelja i tako i napravili su jako, jako interesantne specijalitete. Koliko naša deca znaju eto u tom uzrastu o nekoj zdravoj ishrani? Pa znaš šta, ja ne znam koliko oni zapravo znaju, koliko je to neko teorijsko znanje, jer njima sigurno pričaju i u vrtiću i gde god se nalazi, ili, mislim to se može čuti i na ovoj televiziji. Međutim, ono što znam jeste da deca vrlo često vole upravo te slatkiše, grickalice i tako dalje. Ali s druge strane, pogledajte, ono što statistika pokazuje, jeste strašno da recimo postoje deca od 12 godina koje dožive infarkt, srčani napad, jel tako? Zatim tu su deca sa visokim krvnim pritiskom, dijabetes, sve je to od nama. Da, danas imamo i visok stepen gojazne dece, što je izuzetan problem. Apsolutno jeste i to je još ima da se priča o tome u vezi sa fizičkom aktivnošću i koliko deca trebaju, koliko deca treba da u stvari upražnjavaju fizičke aktivnosti. Sad ne znam koliko sam ja pozvana da o ovome pričam, pošto sam ipak malo, jel tako? To je globalan problem, pričamo o globalnim problemima. Iz kojeg ja izlazim, moram da se pohvalim. Svaka čast. Ali moram da kažem, dakle, da recimo... Mene je recimo moja prabaka također dosta uticala na moje poimanje ishrane. Međutim, ona je ona generacija iz Drugog svjetskog rata gdje je bilo bitno jesti. Oni dakle nisu imali vrlo često hranu na svom stolu i bilo je zaista teško. I onda ona je prosto mislila, jao, mršava si, mršava si, mršava si. Ja sam stvarno rođena kao mršava beba i to vrlo često kažem. Ali ja sam rođena kao mršava beba, tek poslije se to desilo. Ali mislim da uozbiljim opet stvar, mislim da stvarno ova dečica treba da znaju i treba da saznaju. Znači, ove, da tako kažem, i slatkiše i slaniše koji su pravili su bukvalno napravljeni od dobrih brašna, to su integralna brašna, žutog šećera, meda, morske soli i tako dalje. E sad, pazite, to su deca, mislim, njima ne može nešto da se zabrani nikad vole. Ali mislim da prosto treba im ubacivati tako neke stvari, polako, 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 dok sama ne vide. Ja sam za to, znači da oni sami vide šta je dobro, šta nije dobro
i onda prosto da tako... Iz tvoje priče zaključujem da su se i deca i roditelji dobro snašli u tom eksperimentisanju sa hranom. Eto, ovdje imamo i deo rezultata, jel tako? Apsolutno, tu su kolačići koje sam vam donela da probate, koji su fenomenalni. Mogu da kažem da su to zapravo najukusniji ti medenjaci, gingerbread kolačići, kako se to zove. I deca su se strašno zabavila, imamo i dokumentovano, mislim to će biti i na našem sajtu i na našoj Facebook stranici, mislim, prosto, možda ćemo dati čak i recepte, mislim, da. I to nije isključeno. Jako je dobro, zato što, hoću da kažem da su se jako dobro zabavili i da su se i roditelji jako dobro zabavili i zaista želim da se zahvalim i dečici i roditeljima zato što su učestvovali u ovoj akciji i bili su sjajni, stvarno, klinci, bili ste fenomenalni, roditelji također. Zaista su bili jako, jako dobri i nije ih mrzelo. Mislim, ja sam poznata po tome što često imam neke onako van kurikulumske akcije, jel tako? I onda, mislim, to je možda malo teško, malo iziskuje vremena, ali roditelji su stvarno bili sjajni i stvarno su se, ono što se kaže, odazvali ovoj akciji. Vidimo da vama kao profesoru i školi samoj lingu ne manjka ideja. Kada je nikada učenje engleskog jezika u svim sferama u pitanju, kroz absolutno jedan zabavan i pre svega edukativan način. Daniela, šta ima to nešto u bliskoj budućnosti što možemo da najavimo da je vezano za školu Lingo? Pa u bliskoj budućnosti mi nastavljamo sa našim tradicijama dosadašnjim, jel tako? Mi na jesen ulazimo u 11. godinu našeg postojanja. Na što sam ja vrlo ponosna, mislim, ono prosto zaista trebalo izdržati ovih 11 godina, izdržati ekonomsku krizu, mislim, ono, ja kažem, ja sam zaista počela od svoje pripravničke plate u Tanjugu. Mislim da je to stvarno, ono, bukvalno po meni nekako poduhvat, ne bih htjela sada ispadne da samu sebe hvalim, ali jednostavno trebalo je sve to izdržati i vrlo, vrlo sam ponosna kako na klince, tako na školu, na naš program i, i sve ono što Lingo predstavlja. Naravno, bit će tu i nekih usputnih novih radionica, uvek nešto zanimljivo. Apsolutno. Kao što je bila škola crtanja. Škola crtanja koja je još uvek u toku, traje. Također kurs konverzacije, znači ako želite da svoj engleski jezik poboljšate, škola crtanja je svake subote u 1 sat, to već svi znaju, jel tako? Klinci dolaze, njima se to jako sviđa, profesionalno crtanje, oni sve to nauče. Konverzacija opet s druge strane, gde se priča samo na engleskom se govori i mislim da je to najbolji način da se zaista progovori, bez obzira da li, kako da kažem, potrebna je gramatika. To je nešto što vam daje osnov, a ovo posle sve je, mislim, sve se nadograđuje, ali mislim da je jako, jako dobro. Naši polaznici su jako zadovoljni i krećem, mislim, mi već to imamo u svom programu. Uskoro krećemo pripremu za IELTS, sada je leto, mnogi ljudi će iskoristiti leto da se pripreme za ovaj međunarodno priznati ispit i mi smo tu da pomognemo. Pomogli smo tolikima, pomoći ćemo i vama, tako da, eto, to je to. Ako ne pre, onda vidimo se kad počne nova školska godina u Lingu, ako do tad ne bude još nešto ekskluzivno da najavimo ili da propratimo. Hvala puno na gostovanju što si izdvojila vreme. Hvala vam, mislim što me trpite. I naravno, puno uspeha u daljem radu. Hvala također, prijatno. Thank you.